igrač utakmice. Hvala puno. Svaka čast, čestitam. Hvala puno. Hajde, ja te čujem. Pa ništa, šta da vam kažem, jedna jako teška utakmica, možda nismo danas bili u nekom najboljem izdanju, nismo igrali možda lepo za oko kao što znamo, ali mi smo danas došli da pobedimo i u tome smo uspeli i to je najvažnije, pišemo tri boda kod kuće i to je jedino što je bitno. Kako je rekao Mourinho, u finalu se ne igra dobro, u finalu se pobeđuje. Tačno tako, nama je svaka utakmica finale, jer idemo samo, gledamo prvu utakmicu i spremamo se za nju i mislim da je tako najbolji, zato su rezultati takvi kakvi jesu i želimo da nastavimo u ovom tempu. Čestitam, velika pobeda.